Zemlje Evropske unije razgovaraju o hitnim merama koje države koje se graniče sa Ruskom federacijom i Belorusijom mogu da preduzmu da zaštite svoje granice, izjavila je šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Zemlje koje se graniče sa Rusijom i Belorusijom suočavaju se sa pritiskom na svojim granicama. One moraju imati efikasne odgovarajuće mere koje se mogu privremeno preduzeti da zaštite granice o kojima sada razgovaramo, rekla je ona. Von der Leyen je nagovestila da je reč o Poljskoj, Baltičkim zemljama i Finskoj, prenose mediji.